Vlasto, mnogo mi je drago što se srećemo i ponovo razgovaramo posle više od 15 godina. Prošlo je već 15. Prošlo je već 15. I evo kad bih ja u brojevima to govorila, to bi značilo proslavili ste više od 80 godina bavljenja glumom. Je li tako? 80 godina... Ste glumac. Glumac. Je li tako? Da. Da, možda i više čak. Jer sam rano počeo. Da, vrlo rano, to je isto. Počeo sam da u rodinom pozorištu. Imao sam svega... Pa skoro ta, skoro je to tako, sad bi moglo to na neki... Imao sam 12 godina. Pa je to, ovo je jubilarna godina. Dakle, znači, i, više od 80, tako 80, 90, da, 94, jedva sam izračunao. E pa dobro. Možete misliti kakav sam đak bio. Da, da, naravno. Uloga više od 350. I opet tako. Me terate da brojim. Pa, to, evo sad smo kod te, teške matematike da izvedemo te brojeve. Da. A godina života, 93? Da, ja to uvek unapred, i to unapred uvek. Aha. Uvek govorim 94. Aha, što? Ne znam. Da kažu što se dobro drži za svoje godine. Da, pa imate primjer već, rekli ste malo čas, da. Tako je. I u celoj priči u vašem se životu zapravo ništa nije promenilo, vi i dalje vozite automobil, vozite kola svakog dana. Da, svaki dan. Da. Ali vozim tako i vozim pažljivo, ne zbog toga što nešto pedantan, nego vozim pažljivo da ne bi morao da idem da, na preglede i na ovo. Međutim, ipak, van svega, ja moram svake godine da odem na lekarski pregled. To je... Pa kada su me zvali, pričao sam vam da su me zvali za neko odlikovanje da dobijem i tako, neka nagrada, pa sam mislio da li ja da pitam to koji mi deli nagradu, pa visoki neki funkcione, pa predsednik, da li da ga pitam da mi da vozačku dozvolu, ali da ne moram da idem svake godine. Ili recimo ribolovnu dozvolu. Uh-huh. I to da, i to moram isto svake godine i naravno na jednoj strani Dunava je jedna taksa, na suprotnoj strani druga, pa to sve moraš da imaš sve te, i sve to košta naravno, košta nerava i tako, tako mene isto ovo, ne znam zašto vam ovo pričam, ali takva je situacija. Ajde Joto, došli smo da te posetimo, znaš. Ajde, dobro došao. Dobar dan, ja sam Tanja, drago mi je. Hvala. Kako se hvalio Vlasta, ovo je moj brat Joca Lađar. Da ga upozorim da ne pođete ovaj u štikl. U štikl nema veze, ja se snalazim, super, hvala. Oni mene puste na ove pontone. Dobro. Dok ovi bednici tamo po obali traže mesto, jel? Ne sme niko na ove pontone. Oni strogo drže to, naravno. Da. Onda oni kažu, ovi sa obale kažu, kako on može na ponton, što ne možemo mi? Pa ima vezi protekcije. Onda kaže, ne, pustite ga, on je na lečenju ovde. Iz bolnice u Kovinu, pa to mu je terapija, znači. Pa zato vi pecate više nego ovi ostali. Tu i sam i Četkat sam doveo ovde. A, Vojin Četković s vama dolazi. Da, ali ne kao pacijent. Nego kao pecar. Smestimo se na jedan od ovih pontona. Jedva smo sačekali da dođemo ovde. I sad će biti pecanje ja na jednom pontonu, a on na drugom tamo. I u jednom trenutku ja pecam, hrče neko. Ja okrem. On spava. On se toliko umorio.
toliko se umorio da spava onako ko... Ovde vazduh opija. Pa da, da. I pecate dalje, ribolovac strastveni. Da, sad je to, sad sam malo, malo sam ponižen. Zašto? Da, ima boljih od mene. I osetio sam da ono što sam uvek skrivao, vada, sujetan sam, tako, sad se pojavio Četković kao. Mm-hmm. Vojin je, da, glavni pecaroš, jel? Pa te slike, pa kako, pa... Pa je suprugu natero slika se sa nekim ribama velikim. Tako, otišao je daleko. Sad više ja bi da se, ali ne mogu da se domognem. Nema više, nemam šanse više. Ovi su, ako se tako može reći, gori od moje generacije, od Nikole Simića i mene. Mi smo krali ribu, naravno. Spominjete vašu generaciju i Nikolu Simića. Nikad mi niste ispričali pravu priču i nedavno sam pronašla u novinama. Ajde da pričamo gledaocima kako je izgledalo prvo izvođenje Bube Uhu. Buba Uhu igra na više od 1600 puta. Da li je moguće da Nikola Simić na prvom izvođenju sede u publici umesto da bude na sceni? Pa kako je došlo do toga? Kome to provalio? Aha. Neko, da. Prvo je trebalo ženu da vam igra Marija Crnobori. Da, ona demonstrativno odbila. Dobro. Pa šta vi mislite? Ona Antigona, tako. I Ljuša Ristić njoj uvali neku babu. Da igra kao diplomski, dobro? Da. I nastao je problem... Ali Ljuša, evo, i danas je ta, ništa se nije menjao. On je uporan, hoće to. I nije odustao. Kada je ona napustila, on je samo seo, kaže, ja priznajem, ja sam na neki način malo, pa mogao bi rekao ja, ja sam bio njen muž. Uh-huh. Ja bi mogao to sve da kažem. Kaže, da bome da ćeš to da kažeš, ti ćeš sad biti to što je ona trebala da bude, taj... Igrali ste i muža i ženu. A šta? To je stvarno izgledalo kao da će biti debakl na premijeri Buba Uhu. I onda su rešili da se povuku. Skoro. Ja? Sva sreća što je tu bio Ljuba Tadić na toj probi. Uh-huh. Na toj probi u kojoj glavna uloga sedi zajedno sa njime i gleda nas. Radu, Branku, Tonija i bilo nas je more jedno. Šta, Nikola Simić nije hteo da se popne na scenu, pa kako se izvede predstavljena za glavnog glumca? Ne, on je govorio, pa sad ja tu nešto, znam. I? I naravno, cela stvar se bliži katastrofi. Da nije bilo Ljube. Koji je vikao, ovo je smešno, ali će ovo da bude smešno. Mi ga gledamo, rekao, šeno čovjek, ne. On je stvarno verovao u to i stvarno se smeje, ko lud. Onda su ovi malo popustili tako, jedino je Ljuša bio rigorozan tu. Mi smo to trebalo je da propadnemo, pa trebalo je i Ljuša da propadne, uh-huh. jer je to bila diplomska predstava. Uh-huh. I onda ja pitam, jelite, kako to vi sad, ja ću diplomirati kad ova predstava bude izvođena 100. put. Dobro. Znači, toliko je bio samouveren. Ništa se nije promenio ni danas. Jednog dana mi nismo ni brojali te predstave, jednog dana u ovaj salon uđe, kaže, molim vas, ej, nemoj da se stegnite malo predstavu. Što rekao da stegnemo, šta je bilo? Dolazi komisija da me oceni, sad diplomiram, kaže, ovo je 100. predstava. Tako je bilo. Da. 1600 puta najdugovečnija predstava. A vama partner bila Rada Đuričin sa kojom igrate večeras u predstavi Nana. Da, nikako da se oslobodim Rade. A ni ona mene.
Da, pa verovatno je to, ja mislim, ne znam, nisam siguran, ali ovaj, ona je dosta igrala, inače imala je neke svoje programe, gostovala je po inostranstvu i tako. Toliko je ona bila popularna. Jel vam Ljubiša Ristić nekad kasnije zamerio onu fantastičnu zafrkanciju na temu Lajoš, a ti? I to što ste ga imitirali tako što se malo sagnete, raširite noge, leptir mašno stavite umjesto brkova, da, i glumite sve. Ljušu Ristića. Mnogo smo se ogrešili. Ovaj. Vi i Lane Gutović. Da, Lane i ja. Ali ovaj, on je već bio upravnik Novosadskog pozorišta, a mi smo to uveliko igrali, već tako. Kabare. Kabare taj. Ja onako bojavljaju, vidim on ide pored pozorišta, ja hoću da pređem na drugu stranu, kaže, Vlasto, a reka, vidim, kaže, šta radite to, kaže, pa reko, izvini, ma šta imam da izvinim, kaže, sjajni ste, kaže, ja rekam, dobro, Ljušo, ipak izvini, ne, nemam šta izvinim, činilo mi se to, stvarno radite odlično, tako sam prigrmeo to, znate, pre brkove. Ti budi Ljubiša Ristić. Hoću. Evo, ovdje imaš brkove i siđeš samo malo, budeš niži. Evo, to je isti Ljubiša. A ja sam Lajoša. Ajde sad dođi kod mene da se upoznaš. Kako se zoveš? Samo kaži kako se zoveš. Zovem se Vlasta Velisavljević. Ma ne ti kako se zove Ljubiša Ristić, kako se zove. Ti si sad Ljubiša Ristić, jer vidim da imaš brkove. Dobro. I sad si nizak si malo. Dobro. Nizak si malo, a ja sam Lajoša Tiva. Ja sam, a ti si Ljubiša. Dobro. Ljubiša, i ti sad meni dolaziš da se upodržam. Zdravo, ja pušim, normalno. Ne možeš da pušiš, na akademiji se ne puši. Moro, Vlasto, hodno. Dobro, izvini, nemoj. Ti si Ljubiša Ristić. Sve sam razumem. Normalan, normalni, mali, sa brkovi u čizmavati. Normalno, brkovi u čizmavati, dolaziš. I upoznaješ se sa mnom, ajde, normalno, a ja sam Ljubiša Ristić. Ja igram, ja sam Lajoša Tila, izvini, evo, ja sam Lajoša Tila. Evo, zdravo, Lane. Pre nekoliko dana čujem kako se kikoće cela vaša mlada ekipa iz ove predstave u Madlenijanumu. Pronašli su sa TV Politika insert kabarea gde vi i Lane govorite ono, ja sam Ljuša, Lajoša ti, ja sam Vlasta, ne razumem, i vrište od smeha jer su prvi put gledali. To sam ja napisao. Ako tako može da se... Dobro. Kaže, to, bio sam i pisac. Jedino sam to napisao. Vlasta, ako bih vas sad vratila u ono vreme kada vam je u pozorištu Roda upravnica bila Nušićeva ćerka Gita. Da, Gita. Divna osoba. Jeste iz onog vremena kao zaljubljenik u pozorište u manježu mogli da zamislite kakva će karijera biti ispred vas? Pa mnogo pitate. Ja sam bio, dete sam bio, šta ću ja sada, nisam imao tu, ali mi se strašno svidelo sve to. Ne samo ta igra, nego i ono iza toga. Te pripreme, to, pa sve nekako, pa je bio neki frizer ili šminker, Tika Milivoje, pa on je nadeć, pa nas tako malo, pa nam pričalo neke priče i tako, ti ljudi oko toga, pa onda te majke koje su dolazili, pa svaka spremi nešto, neki kolači, nešto tako. Ja sam bio oduševljen pogačicama. To je majka ovoga Obradovićke balerine. Mm-hmm. Njena keva je pravila dobre pogačice. Ja sam najviše voleo. I onda sam se tako pomalo i zaljubljivo u nju, u Katarinu Obradović. Kasnije je postala direktor baleta. Ovde je bila prva balerina u Narodnom pozorištu. A sad sam ovde ušao da probam ovaj komad gore na spratu u sali Sifnios. Pa se setim, Bože, ja sam bio zaljubljen u nju. Kako je to lep? Pa ne samo
to kao dete, naravno vas neko zove, to sam ja, verovatno. Dobro, ja. Snalazite se s tim modernim tehnologijama. Ma kako da ne, sad ćete da vidite kako ja ne mogu, ne znam, ovo nije nije neko spozorišta, znao sam šta treba da priznam, ali evo sad pokvario sam sve. Dobro, ali se pravim važan kao znam. Sećate se vremena kad je bila velika nemaština pred rat, pa kažu da ste se još dva druga pecali jabuke i posle ih prodavali. Pecali. Pa jeste bilo izvlačenje, jel? Svi su se pitali kako su sve jabuke koje prodajete baš probušene. Ne, vi ste fini, naravno, i to je normalno. Vi ste uopšte, ali mi smo krali. Mi smo pecali. Ali puni ste priče iz tog vremena, vi ste se čudom spasli iz logora. A zapravo nije čudo, nego je bio neki dobar čovek kod koga ste bili. Jeste. U kom ste logoru bili? Bio sam u filijali Dachau. To je Herde. To je Westfalia tamo, iza Dortmunda. Dobro. Tu su vas doveli da radimo prvo na jednom delu pruge neke, to je bilo mučno i tako. A onda su nas, kad je posle jedno 20 dana, prebacili u tu fabriku granata. Dobro. To je bilo baš onako. Tu smo zajedno bili sa ruskim zarobljenicima. Tu kako su nas spustili, prilazi jedan stari majstor neki i dolazi i kod mene. Izdvojio me. I ovom nešto pričali su, nešto sa ovim stražarom, sa ovim. I on je dobio odobrenje. On me odveo, on je radio na tim kranovima instalacije ove za struju, ne znam, za te motore gore i tako. I ja sam mu dodavao alat i tako. To je to bilo prvi dan, dva, ali onda me vraćao tamo, oni su nas vraćali u Herde, u taj, u baraku. A onda je on rešio da me, pošto ja nisam imao, imali sam drvene one neke. Kao obuću, jel? Da, nešto, drven, pa gore neka koža ili krpa, ne znam, sve jedno. Pa je on mene odveo u taj svoj deo fabrike, gde je njegov alat, gde ima ono svoj neki orman. Orman je izvadio jedan par starih cokula, nekih već iscepani, ali to je bila velika atrakcija da ja to obučem. I tako se stvorio neki odnos. On je stalno išao tamo kod ovog, tamo u neki biro, ne znam šta je, kancelariju, ja sam stalno bio njegov pomoćnik. Dok je me jedan put nije pozvao da idem kod njega kući. I tu smo ušli u jedan deo zgrada, onako, i na prvom spratu je tu bila njegova žena, supruga, i tu me uveo. Ali u jednom trenutku sam video na onoj kao jedan orman, tako je mala vitrinica, i sliku nemačkog vojnika, naravno sa crnim onim slovom. Nije mi on ništa pričao, ali ja sam vidio moju godina, neki mlad čovek, posle treći put kada je već on spremao meni bekstvo iz logora, onda sam već znao da je to njegov sin i da je poginuo na istočnom frontu. I uspeli ste da se spasete? Da.
kako je čudno. Ja i danas mislim tako o ljudima uopšte. I nikad ne dozvoljavam sebi prvo da se nešto ispljujem na Nemca. Uvijek sam imam to u vidu. Ali to nije moje samo. Moj otac je bio ložač. Bilo je ložač u ovom, sad je to zgrada, ne znam, dole kod železničke stanice, bolnice. Inače je to bio ured za socijalni rad. I on je dobio dva Nemca, zarobljenika, da mu pretovare ugalj iz jednog, pa u vagončića, ona je tako. I kad god je kretao ujutru, on ponese za njegove Nemce sendvič ili nešto i stane u red, da sam ga uhvatio, na ćošku bila trafika, u redu se stajalo za cigarete, on stane u red da kupi za svoje Nemce cigarete. Ne znam zašto sam vam ovo ispričao, ali šta ćete, ajde, ne, pa stvarno ne. To je priča koja se naslanja na jednu tešku priču koju smo pričali u prošloj emisiji. To je priča o tome kako ste 3 godine proveli na Golom otoku. I posle toga su u nekim novinama svi citirali kako Vlasta Velisavljević pamti neke od najtežih trenutaka u životu, jer izgovara šta je to, leto, zima, leto, zima, leto, zima i prođe Goli otok. I uopšte, kad sam čitao svoje dosije u službi ovoj, nije trebalo da čitam, to je sigurno, definitivno, ali ništa, sve je to istina. Niko ništa nije slagao. I ne verujem da neko radio to i za novac ili... Ljudi su verovali u to i ponašali se tako, valjda, braneći tu svoju veru. A što mislite da nije trebalo da čitate dosije? Pa nije, tako da neka imena sam saznao, ne imena, nego iz tih situacija koje su opisane, poznao sam ko je to mogao da radi, kako je. A koliko je bilo precrtanog, prelepljenog preko dosijeja? Bilo je mnogo precrtanog, međutim, vi kad se javite tamo, onda oni ostavite im svoje podatke, onda vam oni kažu javit ćemo vam kada dođete, onda vi dođete tamo. Za to vreme, za tih 10 dana, taj vaš dosije je spremljen. To znači, nekim crnim, kao flasterom ili ne znam čime, šta je to. To su, neke su stvari prebrisane, naročito ta imena, neka podaci neki i tako. Na osnovu koju bi vi mogli da dođete do saznanja ko su ti i tako. To je zaštićeno, jel? I kada uđete, onda vas upozorava bivši ministar Mihajlović. Njegova naredba da se otvore ti dosijeji, a onda sa druge strane, ovako, kaže, upozoravate se da ne smete nikom ništa da pričate, niti da saopštavate vaša saznanja o tim stvarima i tako. Gdje meni to da kažu, ja bi progovorio na uvo. I shvatim koliko je to besmisleno. Ja prvo što sam rekao, odmah sam otišao kod mog prijatelja, ispisnika, akademika, da mu kažem šta. Kaže, čuti Vlasto, ja sam čitao. Koliko si ti rekao čitao? Kaže, čitao sam 3 dana. O, rekao, ja sam to završio za jedan dan. Koliko vam je debeo da si je?
Pa onako ima, ima ga podosta. Mogao sam da čitam i dva dana, da sam to detaljisao nešto, ali nisam nešto. Preko nekih stvari sam prelazio, okrenem, vidim da je beznačajno. I dobro, koliko ste sve ukupno bili? Red u zatvoru, red na Golom otoku? Pa 3 godine. Nije to ništa. To je leto, zima, leto, zima, leto, zima i gotovo. Kakav ste vi čovek? Što? Pa ne, pa to me je sačuvalo, znate. Ja sam sve to tako shvatio i razumeo. Sve. Vidim, neki moji su izašli invalidi ovde. Shvatili su tragično to sve. Ja sam to gledao sa te vesele strane. Nažalost, počevši, otac Radovan Bigović je gledao tu emisiju i rekao je: Vlasta Velisavljević je pravi primer hrišćanina. Hrišćanina koji oprašta. Može i tako da se kaže, što za ne? Pa je li teško oprostiti sve što se dogodi, što je nepravda? Ne, ali je to veliko rasterećenje i za onog koji prašta. Tu isto treba hrabrosti malo. Sretnemo se nekada u svoje vreme, sad već ne, sad već mnogo teže, ali bila je situacija da smo tu kod grčke kraljice u Beogradu se nađemo trojica, tako. I sednemo, ma ne prođe 5 minuta, odmah počinje priča o Golom otoku. Ba, ajde, nemojte, rekom, ako Boga znate, nemojte više. Ne, ja uopšte nerado spominjem to. Koliko god je bilo tamo teško, bilo je i ovde teško, emotivno, na različite načine. Vi ste ovde ostavili suprugu koju su naterali praktično da vas se odrekne. Ona vas je čekala, ali je morala, jel, da da nekakvu izjavu. Kako je to izgledalo? Pa sve supruge zatvorenih po toj liniji IBA, sve su dobile zahteve od vlasti, od ovih... Ako su bili članovi partije, pogotovo, mislim, supruge. Ali ovako, ako su bile švalje ili nešto, ovako, činovnice neke, isto, morale su da se izjašnjavaju. Tako se moja supruga mene odrekla. Odrekla se i mislila da to nije ništa. A ja sam, kad sam izašao, shvatio da je to velika stvar. Kad te u najtežem trenutku ostavi neko. Ali opet o opraštanju. Mnogo godina kasnije, vi ste već dugo bili u braku sa vašom divnom sadašnjom suprugom Nadom, kada se razbolela mama vaše prve supruge o kojoj pričamo iz vremena Golog otoka, vi ste brinuli o njenoj mami i vaša Nada. Ma ne ja. Ja, ajde, de. Dobro. Tako da me je Nada jednog dana upitala, jeli, šta meni dođe desa, profesorka?
Reko, pa valjda ti dođe tašta kao i meni. Pa i to je opraštanje, znači oprostili ste prvoj supruzi. Tako. Što je morala da vas opretne. Jeste, upoznale su se njih dve i tako to. To kako su se gledale, to je bilo meni posebno interesantno. Kako su se gledale? Naprndečeno, onako. Kako mogu da gledaju se tako, ali u tom susretu bio, ja sam to samo posmatrao, bile su lepe obe. Bile su lepe obe i tako. Nada, kakav ste kritičar kad su ulogi u pitanju? Pa, ja mislim da dosta dobro mogu da procenim. Aha. Mislim, kad je nešto dobro. Ili kad je loše. Jel vam se sve dopada po PS-u? Mora sve da vam se dopada ili smete da kažete u ovom demokratskom uređenju u kući Velisavljević šta valja, a šta ne valja? Pa smijem da kažem. Kod nas je demokratska atmosfera. Nije ovo demokratska kuća, znate. A ne? Ne. Šta je, patrijarhat? Teška diktatura. Da. Sa tvoje strane. Ne mogu sve da vam pričam. Vlasta je lav, pa je onda ovaj... Da, ja uvijek... Ja popuštam, mislim. Ja sam rak, ja mogu da se prilagodim. Vi ste arhitekta po struci, ja sam dobro pročitala to u novinama, je li tako? Mada ste mi rekli da ste nerado slikate i da ste eto to... Pa da, ja ne volim da se slikam, nisam ja ni fotogenična, nisam nešto, mislim, ovaj... Više volim da gledam glumce i da ovaj, posmatram šta se dešava. Tako da, ovaj, nije mi to ništa, nešto, ovaj, ali nisam znala da ću se baš udati za glumca, mislim, nisam se nadala. Nisam se nadala. Nešto što se oženio sa mnom. Koliko ste godina s Nadom u braku? Pa, jedno... Kako da vam kažem, u braku sam sa njom od... Ja znam po predstavama. Od koje premijere? Od premijere Tugovanka za gospodina Čarlija na Crvenom krstu. 30-ak. Pa ne znam koliko ima. Ima jedna... Pa ima 45-46 godina. Ne smijem ni da pitam Nadu koliko je to, jer... Jer odmah bi se godine povezale i tako. Ne boli to. To ja u te godine, ko u osinjak. Stvarno? Nisu, ma kako? I to me naučilo, da, to me naučilo nikada dame. To nikada ne. I kad neko pita, neko će, pa to je dama, nemoj da pitaš, odmah to. Pa sad ne smijem da vas pitam koliko vam godina ima ćerka. Ja... Čerka ima toliko ko 60 i koliko. Ali unuka, Lori ima 47 godina, unuka. I hoće da uči srpski. E to je, pa opet posebno, ovo je bilo posebno. Ja je proveden kroz ovu Strahinića bana ulicu, to je Silikonska dolina. Dobro. I ona frapirana, ona koja radi u Njujorku, a živi u Pensilvaniji, malo to ona koristi auto. I ovaj... Bila oduševljena. Pa kaže, a Nada i ja ne znamo kako ćemo to da moramo da ih vodimo na neki ručak ćemo da vodimo, ali dole u Silikonskoj dolini bio jedan restoran sushi i ovo, tako je. Propao je, naravno, jer je bio jako dobar. I naravno, tu je bilo do 3 sata ručak, jedna cena, a od 3 do ne znam... do 5 druga cena, onako, valjda ono što nisu prodali za ručak. I mi to otkrijemo, Nada i ja, 2-3 puta, tako. I meni sine, ja, pa slušaj, Nado, pa mi ćemo njih tu da dovedemo, u pola cene, sve.
I dođemo tu, još se radila bašta na napolju, Bog zna kako, oni fascinirani ovim mojim. Ja mislim, glumac, ja pa to, kao u Americi. A tako se i ponašava posluga, znači donosi to. Ali Mike, moj zet, mnogo mu se svidelo, naravno, ova, unuka kao, jao, sušti, pa to, pa ovo, pa ono, pa ne znam, tako, pa to. Ništa meni, ja se, ja čujem samo, sveta upala cene. Ali, prešli su onu granicu vremensku, dokle važi to. Molim Duleta Tonca da donese u šmikernicu bubicu za Vanju Milačić. Hvala, Dule. Ovo je znak da i vama vreme da idete ovaj, u šminkernicu. Evo, polako. Već u šminke? Već, pa vidite kako vreme leti. Htela sam samo da pitam, je li vi sa unukom pričate na engleskom? Ne. Nego? Ma kakvi, ja pričam tako kako pričam, ali tu je Dubravka koja između prevodi. I ona sedi tu, on pije onu ovaj Bloody Mary, a ja pijem ovu divlju čurku. Dobro. I sad to tako prevođenje traje do jedno pola flaša, ali onda mi ne treba više. Oni došli na predstavu gore, igrali smo Lane i ja onu Ne šetaj se gola, onog je, pa posle toga, ja pitam, dobro, rekao, ti si to razumela, rekao Dubravka, ali šta, majka, šta za njega to? Kaže, ne, ništa ne brini, on je samo gledao onu golu ženu, kaže tamo. Idemo na šminkanje i spremanje, još ćemo da pričamo dok se pripremate. Zašto? A možete, usput možemo da pričam, da vam priznam kako me Majk zagrlio, kad su odlazili, kako me zagrlio na aerodrom. Na jednom iz njega provalila neka slovenska duša, znaš, nije više bio Amerikanac, nego, znaš, tako neka emocija ga savladala, valjda. Pa vidiš, i oni imaju emocije. Markiz. Sad možete sa mnom na šminkanju. Odlično. Vlast. Ovo mi je. Da ih zdravo, vlast. Ovako. Pa ovo prvo. A vidite sad gde je tačno. Pa da. I to na pamet radi. Vidim da vas pitaju u novinama kako pamtite tekst. Je li to problem? Je li bio nekad problem? Kako da ne, veliki problem. Ja pamtim tekst po partneru. Dođi da te popularišem malo. Hvala ti. Malo čas smo se prisećali Bube Uhu. Mi smo igrali Bubu 10 godina u zastopce. Da, jer ako kažem koliko smo igrali, on biće mnogo godina za damu to. Mislim, a igrali smo 10. Ali za publiku je najvažnije da kažeš 44 godine. Ne stidi se da kažem. Ne stidi se da je ostala lepa, vidite kako ume da nosi svoju. Pa jeste. Ljubim te. Also. Jel se tako kaže na engleskom? Jel da? Ajmo dole. Sumnjivo mi je to, znate, kao i ovo vreme, vidite, ne znate u šta će se to pretvoriti. Vidite kako se
kako se prijatelji udaljavaju jedan od drugog, kako se približavaju nekom neprijatelju. Vreme nije baš tako, ali pozorište će sve pomiriti, sigurno.